Povelja za zapaženu ulogu Eve u TV seriji Nemoj da zvocaš ide u ruke glumici Jovani Balašević. Nagradu uručuje direktor Fedis festivala Nenad Milenković. Hvala. Hvala. Može. Hvala. Nagrade su za glumce veoma lekovite, ali iskoristila bih priliku da se zahvalim svojim izvrsnim kolegama koje su mi ovom pomogle, a to su Bora Stipanović i Seka Sablić. Bez njih bi bilo malo drugačije. Hvala im.